Pojebane, što mi se ne vraćaš, što mi se ne javljaš. Ma reci, ako je do mene, reci pa ne stavi, no srce valjelo, no valjelo. Ma reci, ako je do mene. Tačko. Šta ja sad kad vidim taj osmog tako, šta ja trebam? Neka ti ščupa neko obrve. Ti. Sutra. Sad. Pa ne možeš sad da vam cijepim nešto. Uzet ću od nekoga. Sutra. Ne. Da. Sad će da me boli. Šta? Sad će da me boli. A sutra neće. Neće. Spremit ću se sutra psihički za to. Aha. Moram, sutra. Sad. Sutra. Ti si jedno čudo. Da. Šta? Ti si jedno čudo. Znaš šta bi najviše volio, iskreno da ti kažem? Rekao sam ti to jutro sve. Šta? Da mi neko kaže život, daj za tu devojku da ga dam i više da se ne mučim. Eto, toliko te volim. To sam rekao i doktoraciju. Doktoraciju. Šta? Kad je izašao da mi kaže za tvoju operaciju. Čudam se što treba moj život. Idem da se hvala. Jedna devojka koja se dala, da je